Početkom jula članovi Niškog lokalnog antikorupcijskog foruma, koji je trebalo da bude primer za formiranje ovakvih tela i u ostalim gradovima u Srbiji, podneli su ostavke. Kada su se samo raspustili, kazali su da ih je lokalna vlast ignorisala, kao i da su na njih vršeni pritisci. Sa nama u studiju je sociolog i doskorašnji član lokalnog antikorupcijskog foruma u Nišu, Đokica Jovanović. Dobrodošli u 15 minuta. Hvala. Šta znači ovo samo raspuštanje? Da li to znači da dosadašnji članovi prestaju da se bore protiv korupcije u gradu? Ne, jedno drugo ne podrazumeva. Mi smo se samo raspustili između ostalog zbog toga što prema antikorupcijskom planu treba da se formiraju novi lafovi u celoj Srbiji, dakle ne samo u Nišu. I onda smo želeli na svoj način da preduhitrimo tu situaciju da nas raspušta vlast, jer ne želimo da budemo pod komandom vlasti, i zato je Lafi rešio da se raspusti, a naravno dobar razlog je u tome koji ste vi već pročitali iz naših saopštenja. Što se tiče borbe protiv korupcije, svako od nas će se na svoj način boriti kao što se i do sada borio. Ja na svoj način, mislim da ne treba da objašnjavam nadugačko na koji način to već radim u mom udruženju. Drugi članovi Lafa takođe neće stati, i članovi Lafa koji i nisu više članovi Lafa, koji su ranije izašli iz Lafa, oni na svoj način daju doprinos i vrlo su aktivni. Znači, i dalje ćemo viđati jedne iste ljude u toj borbi, večitoj borbi protiv korupcije u ovom gradu. Hoće li možda da li očekujete neke nove? Pa ne bi bilo dobro da se viđaju jedne isti ljudi. Mi očekujemo da će biti i novih ljudi, ja ne bih sada da pominjam imena, već se i razgovara sa nekim ljudima, i ovakva stvar podrazumeva stalnu fluktuaciju ljudi. Pojavljivanje samo jednih ličnosti nikako nije dobro iz više razloga. Tako da se ja nadam da će se pojaviti, ne da se nadam, više sam nego uveren da će se pojaviti i novi borci protiv korupcije. I ono čemu se nadam, nadam se da će biti mlađih. Evo sada, kada treba da izaberete nove članove, sad se tu nešto menja, a sada i lokalna samouprava treba da učestvuje u tome. Da, koliko sam ja video iz tih pravila, ja nisam baš to sve čitao iz onog razgovora koji smo imali na tom našem poslednjem sastanku. U toj komisiji bi trebalo da budu i predstavnici lokalne samouprave. Inače, model Lafa je prihvaćen kao model koji bi trebalo da važi za celu Srbiju i za sve opštine u Srbiji. U nekoliko opština se već krenulo sa formiranjem Lafa, u drugim ne, mada su rokovi odavno prošli. E sada da se vratimo ove stvari o koje ste me vi pitali. Da, predviđeno je da budu i predstavnici lokalne samouprave, to je jedan od razloga koji je mene odbio od želje da dalje učestvujem u tome. Jer mislim da antikorupcijska tela moraju da budu na svaki način nezavisna od vlasti. Mislim da je involviranje predstavnika vlasti toksično, tim pre što znamo kakav je karakter ove naše vlasti, ja o tome, ne samo ja, zahvaljujući tome što i mnoge moje kolege koji se time bave misle jednako kao i ja, dakle to je jedno toksično delovanje vlasti, vrlo negativno. Tako da smatram da je to dodatni razlog da se u tome ne učestvuje. Ja neću učestvovati. Moji prijatelji iz Lafa su uvereni da će i u tim uslovima moći da deluju. Ja znam da su to sve ljudi od jakog integriteta i da će oni na svaki način to činiti, ali meni je samo ta činjenica da ja sedim tamo gde i vlast nešto odlučuje, meni to deluje odbojno, naročito u ovoj stvari. Ali u ovom slučaju oni će biti u manjini, koliko sam ja razumio. Da, da, oni će biti, predstavnici lokalne vlasti će biti u manjini, a članovi komisije koji se delegiraju iz nevladinog sektora sa stanovišta nezavisnih medija i tako dalje, i drugih građanskih asocijacija, će biti u većini.
To je tačno. Do sada, evo i u prethodnom članstvu, ranije kada su birani članovi, lokalna samouprava Niška se nije mešala u to. Znači da formalno nije bilo tog uticaja, ali kažete da su vas ignorisali, makar nije bilo nikakve reakcije. Šta nam to govori uopšte o takvom jednom telu? To nam govori da vlast nije zainteresovana za borbu protiv korupcije. Ja sam više navrata rekao, čini se da je u ovoj zemlji onaj ko se bori protiv korupcije državni neprijatelj broj jedan. Dalje se može zaključiti zašto je vlast nezainteresovana i zašto odbija da učestvuje. Ona verbalno ne odbija, ali faktički nje nema nigde. Od toga da je LAF radio u zaista potpuno nezahvalnim uslovima, to znate da je ta kancelarija sklepana na dve, na tri, da to mesecima nije bilo struje, da nikako LAF nije dobio tehničkog sekretara koje je trebalo po tom lokalnom planu da to deluje. I bez obzira na to, to ću naročito podvući, pošto u javnosti čujem svašta, i bez obzira na to što su članovi LAF-a delovali potpuno besplatno, bez ikakve nadoknade, i novi LAF će naravno tako delovati potpuno besplatno, naš je stav da je to pravi način delovanja, da se na taj način odbije bilo kakva mogućnost uticaja. Dakle, bez obzira i na to što su članovi LAF-a, to su ljudi od struke, od profesije, dakle, koji su pristali na to da deo svoga slobodnog vremena, svoje profesionalne energije u to uključe, dakle, bez ikakve nadoknade, nisu ni tražili, dakle, nismo tražili nadoknadu, mi smo nailazili na blok i na zid lokalne vlasti, tako da mi jesmo obaveštavali javnost, LAF je pokretao vrlo obimna lokalna, dakle, istraživanja i sa tim obaveštavao javnost, ali sa druge strane, ne samo da nije bilo odgovora, nije ni bilo adekvatne reakcije. U stvari, bilo nekih odgovora koji se nisu mogli ni smatrati odgovorima, već željom da se zabašuri sama stvar, sam problem. Ipak vas to nije obeshrabrilo? Ne, pa pazite, mi nismo deca. Mi prvo živimo u ovoj zemlji, znamo gde živimo, znamo kakva je vlast. Nemamo nikakve iluzije što se ove vlasti tiče, to je dobro. Nije nas obeshrabrilo zato što kada smo mi ulazili u sve to, mi smo znali da to tako jeste. Možda malo deluje idealistički, ali zaista je tako. Osećali smo dužnost da kao odrasli građani u ovoj zemlji koji ponešto znaju, rade u javnom interesu. Mi nismo ništa posebno, toga u svetu ima koliko god hoćete, da razne građanske asocijacije rade u javnom interesu na ovaj ili na onaj način. Te smo tako i mi osetili odgovornost da u tome učestvujemo, zato smo i učestvovali u tome, bez obzira na to što vlast to ignoriše, to njoj ide u rabo, što se njoj piše u istoriju. Evo, baš prilikom samoraspuštanja, vi ste pomenuli i da gradonačelnik Niša nije odgovorio na vaš poziv što se tiče usvajanja novog plana za borbu protiv korupcije, lokalnog odnosno. Da. Ali Niš je bio jedan od prvih gradova koji je usvojio takav plan. Šta se sada dogodilo? Ne jedan od prvih gradova, prvi grad. Prvi grad. Prvi grad je bio. Pa to je usvojeno 2011. 2011. se to sve završilo administrativno. To je tada usvojeno za vakta te strašne bivše vlasti koje ovi stalno pominju i za svoju neodgovornost pozivaju druge neodgovornost. To se tada desilo, ali od tada na ovamo je uvek bila vidljiva ta indolencija vlasti. Izgleda je svaka vlast ovde slaba na korupciju. Tako da se ništa tu posebno nije ni desilo od tada do danas što se vlasti tiče. A koja je okosnica tog novog plana za borbu protiv korupcije koji bi trebalo da bude usvojen? Pa ista su pravila. Ista su pravila. Kao što su i do sada bila da se bavi dakle pitanjima korupcije, naročito kada je reč o javnom novcu, kako se taj javni novac i na koji način se troši, da li se to radi po pravilima ili ne, da li se radi po zakonu ili ne. Ja hoću da dodam da je LAF energično, a tako će i nadalje raditi, to sam potpuno uveren, se borio za poštovanje zakona. Bez obzira na to što su naši zakoni takvi kakvi jesu, često inkompatibilni, često vrlo amaterski pisani, često prepisivani sa zapada,
ali kakvi god da su, dok su na snazi, LAV će se boriti za poštovanje takvih zakona, naravno predlagaće izmene, ali sa druge strane nema odgovora u poštovanju zakona, niti ima ikakve želje da se zakon u potpunosti poštuje. Izgleda nekako, reći ću oporu reč, da ova vlast, kada su odredbe zakona na strani građana, onda ih ona ignoriše, a kada su protiv građana i na štetu građana, onda vlast, Boga mi, precizno sprovodi zakon. Evo, to je bar i deklarativno ono što pokušavaju da urade u pristupnim pregovorima Evropskoj uniji. Ali šta nam praksa govori, evo i na primjeru Agencije za borbu protiv korupcije, se to isto vidi? Pa vidi se da mi, ako hoćete, sad ja mogu malo i kao sociolog da govorim, vidi se da mi u stvari živimo u zemlji fasadne demokratije, ovde institucije ne deluju, parlament ne deluje, javna je tajna da se odluke donose na nekim drugim mestima, da u tim reprezentativnim telima se samo papagajski ponavljaju odluke koje su donesene na nelegalnim mestima, na nelegalan način, dakle potpuno nelegalne i nelegitimne. Tako i ovo. Evropska unija, pazite, mi o Evropskoj uniji mislimo kao da je to neka entelehija koja sama sobom nosi dobro. To je jedna birokratska organizacija koja sve više izneverava svoje osnovne principe. Ne vidimo to samo mi ovde, to vide i mnogi ljudi i kolege sa kojima mi razgovaramo su to videli. Zatim, tranzicija je učinila to, to je bio i naum tranzicije, da budemo na jasnom, dakle to je bio naum svih ovih vlasti od Miloševića pa do danas, da se Srbija stavi na periferiju svetskog kapitalističkog sistema. Dakle, ne samo Srbija, nego sve ove periferne zemljice, Grčka, Srbija, Bugarska, Rumunija i tako dalje, to je periferija. Za periferiju ne važe strogi i dobri zakoni koji važe za centar. To je staro pravilo, još iz vremena kolonijalizma, pa posle neokolonijalizma. Ono što važi u metropoli, ne važi u koloniji. Ono što važi u Parizu, nije važilo u Alžiru. Ono što je važilo u Londonu, nije važilo u Indiji. Tako i sad, ono što važi u Briselu, neće važiti u Srbiji nikako. To je i što se korupcije tiče. Naravno, pre svega. Dobro, a što se građana tiče, sami građana, evo Niša, pošto ste ovde delovali najviše, kakva je njihova svest o tome? Poražavajuće loša. Naravno, tu su i dublji koreni. Sastavni deo ovih naših kultura je, naročito ovog pojasa Evrope, šireg pojasa do Rusije i tako dalje, je koruptivna svest. Imate poslovicu koja važi i ovde, a to kod Rusa ćete stalno čuti, bez padarka se ne ide kod nadležnih, dakle bez poklončića se ne ide kod bilo kog nadležnog. To znači da je koruptivno ponašanje sastavni deo kulture, to se podrazumeva. Odneti kafu lekaru i tako dalje, misli se da je gest kulture, ne, to je gest duboke nekulture i jednog i drugog, jer taj lekar je plaćen za taj posao. Ako je plaćen loše, nije zadužen pacijent da brine o tome što je loše plaćen, nego neka se on bori tamo gde treba da se bori, preko lekarske komore i tako dalje. Tako da i ovde u Nišu je jednako takva situacija. Živimo u jednom duboko korumpiranom društvu, što nije od juče. To traje bar nekoliko vekova. I građani se naravno neće boriti protiv korupcije, jer je korupcija način da se prečicom mimo zakona na nelegalan način završa neki poslovi. Ali građanima nije jasna jedna stvar koja je, recimo, jasna Skandinavcima. Ako nema prečica, svi će brže završavati posao. Ako ima prečica, svi će sporije završavati, čak i oni koji deluju koruptivno, i oni će sporije završavati nego da celo društvo poštuje zakone. Ali to se u dogledno vreme ovde neće desiti. Pa mi u školi decu tome naučimo. Kad sam već pomenuo Skandinaviju, znam i taj slučaj, znam šta se u njihovim školskim programima od malih nogu uči, između ostalog uči se antikoruptivna kultura.
ovde čovek završi svoj vek životni da nikada nije čuo šta je to antikoruptivno. Može li lokalni antikorupcijska tela da nekako utiču na promenu te svesti? Naravno da mogu, naravno da mogu. Nama je to bilo jasno, bit će jasno i ovima gde se to bude formiralo, vidim da u Vranju je poodmako taj proces. Čak sam čuo da u Vranju nema lokalne samouprave. U komisijama nisam baš siguran, ali sam to čuo. Naravno da mogu da utiču, tako se i počinje, nema drugog načina, ali to traži mnogo strpljenja i mnogo vremena. Pa traži i više generacija što se tiče tih antikorupcijskih tela, da razne generacije završe svoj posao, da dođe druge generacije. Neće se taj posao završiti brzo, tim pre što je vlast duboko korumpirana. Tim pre što se vlast ruku na srce bori upravo za korupciju, a ne protiv korupcije. Ko bi tu mogao najviše da pomogne? Da li su to mediji možda? Mediji svakako. Ali pod uslovom da su mediji makar relativno nezavisni, relativno slobodni. Vi vidite da je u Srbiji tragična situacija, to kažu izveštaji međunarodnih monitora koji to gledaju, i ne samo međunarodnih političkih monitora, već to pokazuju izveštaji vrlo kredibilnih naučnih istraživanja. Ja imam ta istraživanja, njihove rezultate, neko od tih istraživanja imam. Dakle, mediji su u posljednjih, pa jedno pet godina, sve više pod stegom, pod strašnom stegom vlasti. Tu se više ne radi ni o ideološkoj stezi, možete da pričate šta god hoćete, ali se vlast, čak se vlast možda malo sme i kritikovati, ali se ne smeju iznositi ružne istine, ako ih ima koliko god hoćete, o toj vlasti. Tako da su... Mi u Srbiji imamo nekoliko tih medijskih ostrova gde nešto može se kaže, jedna od tih kuća je vaša kuća, recimo List Danas iz Beograda i tako dalje, ali pritisak je sve veći, glas ljudi koji se bore, ne samo protiv korupcije, nego koji se bore da se neka istina o našoj stvarnosti iznese na videlo, su onemogućeni, ne samo da su onemogućeni, ljudi trpe pritiske. Trpe pritiske, vaš kolega Bodrožić i tako dalje, trpe strašne pritiske, trpimo i mi koji ponešto kažemo, ja sam dovoljno mator i dovoljno toga sam i doživio i osetio. Tako da ovakve, da tako kažem, ovakve stege vlasti za moga života ja nisam doživio kao sada. Ni u ono socijalističko vreme nije bilo tako kao što je sada. Sada je to upravo nalik jednom totalitarnom tipu vlasti. I evo za kraj pitanje, kada Nišli mogu da očekuju novo telo za borbu protiv korupcije i da se usvoji novi plan? Pa s obzirom na to da su rokovi probiveni, da je LAF reagovao zbog toga i da je upozoravao, zamislite, iz vlasti su nam rekli, pa što nas niste upozorili kao da to nije njihov posao, da to nije njihova obaveza da znaju te rokovi, da se ponašaju po tome. Kažem, probijeni su rokovi, sada se vode konsultacije o tome ko bi prihvatio, ko bi mogao da bude u komisiji, ko bi bio u novom LAF-u, tako da ja o rokovima ne mogu da vam govorim, a s obzirom da je ovo i leto, ne verujem da će se pre duboke jeseni nešto rešiti, ali nemojte da me držite za reč. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić.